Susretu sastaće se ekipe Radničkog iz Pirota i Lokomotiv Sofija. Marko Mančić, 4-3 za Radnički. Radnički je drugi finalista humanitarnog turnira. Bogu human, pomozi i ti. U susretu za treće mjesto sastaće se fudbalski klub Balkanski All Stars i fudbalski klub Lokomotiv Sofija. A u finalu, koji će slediti za nešto više od sat vremena, Radnički Pirot i Radnički Niš.